razmišljali o tome šta da kuvate, gastronomski vodič je tu opet sa nekim predlogom. Dakle, nalazimo se u restoranu Alaska Barka na Ibarskom ostrvu. Vladimir Bajić, kuvar ovog restorana, pored mene, spremio za vas još jedan recept. Dobar dan. Vladimir je pripremio za vas dimljenog šarana ovog puta. To je jedno od naših novijih jela na jelovniku koje možete nađete u našem restoranu. Prilog će ići redovan kao iz ostalu rečnu ribu koju dajemo, a to je krompir salata sa ljubičastim lukom i barinim krompirom i ostalim začinima i zatim tu ide isto povrće seckano na žilijenu. Dobro, ajde onda da vidimo šta treba prvo da uradimo. Kao po običaju stavit ćemo tigan prvo da se ugreje, za to vreme ćemo da, znači ovo je jedan ovako lepši file tovljenog šarana koji je nadimljen u industriji mesa Matijević. Isečit ćemo ga. Malo teže ide zbog kostiju. Ovako na 3 lepša komada ćemo da isečemo šarana. Stavljat ćemo suncokretovo ulje i njega postavljamo polako na stranu kože. Postoji neki poseban razlog zašto baš na tu stranu? Da, jedan od razloga je da bi tekstura kože postala hrskavija i počelo da se meso peče i sa spoljašnje strane. I zatim ribu prevrćemo na unutrašnju stranu, to je mesnatu, gde po pravilu riba se prevrće samo jedan put. Evo, ako se češće okreće, meso je mekanije, ono će doći do raspadanja. A može da nam zagori? Može i da nam zagori. Tako da, evo, sad ćemo da stavimo na laganiju vatru. Za to vreme ćemo da uzmemo da pripremamo krompir salatu. Znači, barini krompir, tanko seckamo. To je jednostavno stara, nepromenjena receptura krompir salate. Mi smo je samo malo izmenili tako što dodajemo ljubičasti luk umesto običnog crnog luka. Ali ništa drugo se nije promenilo. Ostali sastojci su sirće, suncokretovo ulje, sol, biber, seckan svež pešunav list. Sve se dobro izmeša i salata je gotova. Krompir je potrebno obariti prvo u ljusci, pa onda oguliti ljusku. Onda uzimamo ljubičasti luk, isto na tanje šajbne sečemo. I malo ćemo ga rukom izrobiti da se rastave delovi luka. Malo soli, malo bibera, malo maslinovog i suncokretovog ulja i nijansu sirćeta. Ko voli da bude kiselije, može da doda i više. Malo ćemo, malo seckanog svežeg pešuna. I to ćemo sad sve lepo da izmešamo. Samo da provjerimo šarana. Mogli smo već da ga i okrenemo na drugu stranu. Lepo prska. Vidite kako je lepa boja već. Šaran je sam po sebi već dosta masan i svo meso koje ide uz tu masnoću brzo se termički obrađuje.
A samim tim, sam šaran je bio prethodno usoljen i onda dimljen, tako da već termička obrada je određena na njemu. Znači ne treba mu dugo da se pripremi. Samo pazite da vas ne isprska. Ovo je jedno zaista brzo jelo, lepo, ukusno je. Imate mnogo vremena, ovo lako možete postupiti. Da. Je da je sezona posla već prošla, ali i dalje može da se jede kogod je ljubitelj ribe. Sad ćemo pripremiti ostatak priloga. To je seckano povrće julienne. Znači prazi luk, babura, paprika, crvena, zelena, žuta, šargarepa, tikvice. To je u 90% slučajeva u našim jelima serviramo ovo fino varivo julienne povrće, tako da i uz šarana ćemo to da poslužimo. Znači krompir salata, julienne povrće i šaran. Jedan od načina kako mi serviramo krompir salatu kod nas u Alavskoj barci je da napunimo jednu običnu čašu od viskija sa krompir salatom, da dobije neki svoj oblik, neku svoju formu. Malo ćemo da je pritisnemo, da se to sve malo sabije, ali ne previše da se krompir ne raspadne. U ovom povrću nije potrebno dugo da se termički obrađuje. Evo ovako ćemo da izbacimo iz čaše našu krompir salatu. Stavit ćemo jednu isti sveže pečenog lista kao dekoraciju. Znači, veoma jednostavna jela, brzo za pripremu, ali jedna od najbitnijih stvari je što u restoranima gde se puno radi, da ima dosta posla, najbitnije su pripreme, to je 90% posla. Znači, za seckanje ovog povrća, recimo, treba nekih, da kažemo, za 10 minuta. Ne ovolike količine, ali tu ide jedna paprika, cela tikvica, šargarepa. Tako da, ako nemate dobar tim i dobru organizaciju posla u samom restoranu, onda vam treba ipak malo više vremena. Onda malo više vremena, da. Povrće je gotovo. Ono što je najbitnije jeste da su ta jela zaista vrlo ukusna. Ukusna i što najbitnije sveže treba da budu. Ovo je sasvim dosta. I šaran je, da vidimo samo, isto gotov. Njega ćemo da serviramo. Znači, videli ste na laganoj vaci smo ga pržili u plitkoj masnoći. I serviramo kotlet pod kotlet. Evo, dimljeni šaran iz restorana Alavske barke. Evo, ja moram da kažem, posebno interesantno i zadovoljstvo jesti rečnu ribu u restoranu koji se nalazi kraj Dunava. Tako je. Dakle, ovo je nešto što je verovatno vrlo popularno. Pa to treba tek da postane popularno, to je jedno od naših novih jela, tako je. Tako da verujem da jednom ko proba, dolazit će ponovo da proba dimljenog šarana u Alavskoj barci. Probat ćemo i mi za vas. Ja sam sigurna da je ukusno, a vi pokušajte da ga napravite sami kod kuće. Prijetno. Prijetno.